I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi motovlog. Danas će biti poseban motovlog jer zašto? Pa kao što vidite iz naslova idemo da registrujemo Hondu. Kao što sam rekao, Honda danas ide na registraciju. Ja se nadam da će sve proći kako treba, da će proći tehnički bez problema jer motor je u potpunosti ispravan. Jedino sam se zajebao što ga nisam oprao, ali šta da radim, boli me uvo. Proći i tako. Ljudi, pa primećujete nešto novo? Nova pozicija kamere, znači novi ugao. Napokon su mi stigli tržači i razne zajebancije koje sam poručio. Sada mi je kamera na bradi, mislim, znate što hoću da kažem, pozicija chin mount. Mislim iskreno da je ovo bolja pozicija nego sa strane na kacigi. Mislim da je prirodnije nekako da vidite ono što i ja vidim. Meni je iskreno lepša ova pozicija, mislim da će biti i vama lepša. Tako da pišite u komentarima da li vam je bolja ova pozicija ili stara. Imam zakazan termin u 10:30, tako da mislim imam vremena još, ali tu smo brzo. Verovatno ćemo doći i malo ranije, ali nema veze. Sešćemo tamo i čekat ćemo. Sve što treba da uradimo jeste da ide na tehnički pregled motor. Koliko će trajati pregled ne znam. Ne znam iskreno da li traje kao i za auto, ne znam, 45 minuta koliko treba da... Posle toga idemo u SUP da uzmemo registracionu nalepnicu. I to je to. Vidimo se kad stignemo, ljudi. I evo nas ljudi, stigli smo, malo smo i poranili, ali nema veze, sačekat ćemo. Aj. Evo ljudi, to je to. Honda je prošla tehnički, naravno, kao što sam i očekivao, sve je u redu. To bi bilo to, sad čekamo da srede papire tamo, polisu, ličnu kartu sam dao, sve to predao. Treba da idem u SUP da podignem novu nalepnicu i to je to. Evo ljudi, kao što ste vidjeli, Honda je prošla tehnički bez ikakvih problema. Lagano, sve je ispravno. Planove smo malo promenili. Ipak ću ja ići sa bratom do grada, malo imamo neke obaveze, a oni će da odu u SUP po nalepnicu. Posle ja samo svratim po istu i palimo kući i to je to. I evo ljudi, dobio sam poziv da su sve sredili, da je gotova nalepnica. Mi smo se sad uputili tamo, uzmem nju i krećemo kući i to je to. Idem ja čas. Ćao. Evo ljudi, to bi bilo to. Uzeli smo nalepnicu i sad idemo kući, pa ću je kasnije zalepiti, to je to. Evo ga ljudi, pokupili smo nalepnicu, krećemo kući, tako da to je to.
Šta sam zaboravio da kažem, cena registracije za motor od 125 kubika je ravno 9000, znači ravno 9000. Očekivao sam da će biti malo jeftinije, ali ne. Prošle godine je čak bilo jeftinije, ali eto, njihovi zakoni iz dana u dan su sve gori, sve skuplji i skuplji, tako da to bi bilo to, ljudi, za današnji motovlog. Nadam se da vas se svideo. Uskoro prelazimo 300 subscribera. Hvala vam puno na tome, hvala na lepim komentarima. Znači podrška, pogotovo u početku, tako da hvala puno. A ako vam se svideo ovaj klip, vi ga lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal. Mi se vidimo u nekom od narednih. To je to, ljudi, pozdravljam vas, čao.